A kako ko sam? Šta vi mislite da sam, jesam slon? Zec, vidi. Drago mi je zeka ročen. Drago mi je, ja sam knjiga Bajki Bajkolina. Čarobnjak je poslao lovca po mene. Jao. Jeste. Dobroveče. Dobroveče. Ja sam došao ovdje na svirku večeras. Ko ste vi? Jeste vi moj band? Šta si došao? Na svirku, ja sviram večeras. U šumi. Kakvoj šumi? Ej, Ovo je Divan Sava centar, Ovo je čarobna šuma, čoveče. Ti si družno. Ja sam zbunjen. A šta radiš, izvinim se? Zeka ročen. Drago mi, ja sam Oliver, muzičar. Drago mi je, ja sam knjiga Bajki. Bajkolina, ti čitaš? Čitam svaki dan. Jao, baš mi je drago. A ti nisi lovac? Ne, ja nisam lovac. Šta je to? Deco, šta je to? Je to neka ptičica možda? Ne. Ajde da vidimo opet. Ne znam, čarobnjak. Pa Zvenko, da nije to možda šumska vila? Šumska vila? Ali šta se to čuje, izvini? To mora da je muzika, deco. Muzika? Muzika? Čekaj. Novi svet smo krenuli, taj divan svet smo ja i ti. Eto tako može. Šta je to nota? Nota je kad pevaš I muzičko? muzičko slovo. Bravo! I koja je prva nota u notnom sistemu? Nota do. I koje note do imamo? Do... Do. Koji broj? Do 1. Do 1. I koje još? Do 2. Bravo! A gde te note žive? U kraljevstvu? Notne svetke. Aha, i ko je tata u tom kraljevstvu? Teta violonski ključ. A mama je? Muzika. Muzika, tako. Bravo. A šta su notice tu? Notice su deca. Aha, i koja kraljica tu živi? No, Kraljica svica. Leslica. Bravo!